SNS je podržala odluku predsednika Srbije i lidera naprednjaka Aleksandra Vučića da Ana Brnabić bude izabrana za premijera, saopštila je danas potpredsednica SNS-a Marija Obradović novinarima. Obradović je rekla da će se sačekati do četvrtka da se vidi da li će imati 128 glasova za izbor, a da bi u subotu trebalo da počne rasprava u parlamentu. Do tada se nastavljaju pregovori sa koalicionim partnerima, jer SNS želi da obezbedi što veću podršku za novu vladu sa liste Srbija pobeđuje. Ona je poručila da očekuje da će imati mnogo više od 128 poslanika koji će glasati za izbor Ane Brnabić. Apsolutna podrška njemu i njegovoj odluci. Ljudi su rekli, nisam oduševljen tvojim predlogom. Glasaću za predlog jer znam da je ona neko ko će odlično obavljati posao premijera. Ne možemo da poreknemo da je žena veoma sposobna, veoma aktivna i posvećena u svom poslu, da ima odlične međunarodne kontakte i da dosadašnji period njene saradnje sa Aleksandrom Vučićem kao premijerom u prethodnoj vladi je bila na najvišem mogućem nivou i da je otvorila neke nove teme i projekte i implementirala za koji su mnogi do sada znali, ali nisu imali snage i dovoljno posvećenosti da to isprovedu u delo. Da zaključim, čekamo do četvrtka da vidimo da li ćemo imati 128 glasova. Nastavljaju se razgovori sa koalicionim partnerima. Za nas je veoma važno, Aleksandar Vučić je na tome insistirao, da u ovoj vladi ne budu samo predstavnici liste Aleksandar Vučić. Srbija pobeđuje. Dakle, da nas bude mnogo više, jer o državi Srbiji treba da zajedno snosimo odgovornost pri donošenju odluka. Bilo je ljudi koji nisu za veće učešće Socijalističke partije Srbije u budućoj vladi Srbije. Aleksandar Vučić nije za to. Za to je da nastavimo snažnu saradnju sa Socijalističkom partijom Srbije i da zapravo imamo jedan ozbiljan, jednoglasan tim, jedinstven tim koji će se boriti sa snažnim izazovima koji se pred vladom Srbije nalaze u narednom periodu. To što smo imali različite tonove mene izuzetno hrabri, jer poništava sve ono o čemu su govorili ljudi da je ovde jednoglasije, da nema ljudi koji razmišljaju i govore drugačije. To se pokazalo da nije tačno. Nije bitno ko su ti ljudi u ovom trenutku, njihova imena nisu bitna. Vidjet ćete i u raspravi u parlamentu. Ti ljudi će govoriti o tome šta su njihovi stavovi i kako oni razmišljaju o budućoj vladi Srbije i premijeru. Ono što je za nas veoma važno, jer država Srbija je za Srpsku naprednu stranku na prvom mestu, veoma važno da smo mi jedinstven tim koji nastupa u interesima Srbije, bez obzira na podeljenost u političke stranke. Većina koalicionih partnera SNS-a podržala je Vučićev predlog za mandatara. SPS, koji u Skupštini Srbije ima 22 poslanika, javno je podržao Anu Brnabić za mandatara, a prethodnih dana se oglasila i SDPS Rasima Ljajića, koja ima 10 poslanika, izrazivši svoju podršku mandatarki. Ništa protiv predsednikovog izbora nema ni PUPS, koji ima 9 poslanika, kao ni poslaničke grupe PS, SNS, USS i SVM, PDD, sa po 5 poslanika. Milija Miletić, narodni poslanik iz Svrljiga koji pripada poslaničkoj grupi PS-NSS-USS, rekao je za televiziju Laser da je on lično i opština Svrljiga odlično sarađivala sa ministarkom Brnabić kao ministarkom državne uprave i lokalne samouprave i da smatra da je ona odlično rešenje za budućeg premijera. Miletić je i danas na sastanku u Srpskoj naprednoj stranci izrazio podršku odluci predsednika Vučića. Vladajuću većinu u parlamentu podržavaju 5 samostalnih poslanika: Dubravka Filipovski, Mladen Grujić, Dragan Jovanović, Muamer Zukorlić i Jahja Fehratović, ali je za sada jedino neizvesno kako će glasati Muamer Zukorlić, dok će poslanici Jedinstvene Srbije gotovo zasigurno glasati protiv izbora Ane Brnabić za premijera. Za izbor novog premijera potrebno je da glasa većina od 250 poslanika u Skupštini Srbije, odnosno najmanje 126. Međutim, ukoliko u zakonskim rokovima, u ovom slučaju je to 30 dana, nova vlada ne bude izabrana, raspisuju se vanredni parlamentarni izbori. Međutim, smatra se da je to za sada malo izvesno.